Dobar dan, ljudi, dobar dan. Šta je sad ovde? Ovde je neka dobra, dobra, izuzetna torta. A ovde, ljudi, je neka lepinja i neki ćevapi. Ćevapi je dobri, izuzetni. Pire. Prilog kao pire će biti. Salate su tu. Zelena. Kupus obavez. Bez belog luka, ljute paprike, ništa ne priznajem. A ovde je glavno. Znači, ovde je neka Karađorđeva, ražnjići, kobasice. Ljudi, to bi trebalo da bude to. Trebalo bi da bude dobro, a izuzetno. Ovaj pire, ljudi, je specijalan. Izuzetan, izuzetan, i to je već neka posebna priča. Ljuta, ali izuzetno ljuta. Pozdrav svima, ljudi. Veliki pozdrav, ostajte mi zdravo, zdravo. Ponekad može da se mrsi, a zašto da ne? Za kraj ova torta. Izuzetno dobro. Pa prijatno, prijatno, da li valja to? Valja. Ljudi, čuli ste, veliki pozdrav, ostajte još jednom zdravo, zdravo, Dejan Čupa Arki. Oćemo. Ljudi, ovo bi moglo i da se seče. Oklopac je podignut, dobar nož. Ja mislim da je to to. Da bi to bilo odlično. Sad ćemo mi to i da isečemo. Gore neka višnja. Da, naziv ove torte je čoko višnja. Čoko, čoko višnja. Pa da vidimo kakva je ova čoko višnja. Ljudi, ovo je presečeno, kao što vidite, to je čoko višnja. Izuzetna, a dobra. Evo, ovde je. To tako. Tako kako je. Pa prijatno. Dejan Čupa Art. Hvala što ovo pratite. Ko ne prati, nek mi ovo zaprati. Subscribeujte ovo, lajkujte, šerujte, delite i tako pomognite rad ovoga kanala. Ostajte zdravo, zdravo. Veliki pozdrav, Dejan Čupa Art. Kokos, kokos. Regal. Omiljeno još bio. Ali to sad nije tema, tema je ovo. A to je čoko višnje. Ja je zovem Schwarzwald, u stvari to je čoko višnje. Isto stvar. U stvari isto, da. A sad vidite, da li je to to? Kakav je ukus? I kakva je ocena od 1 do 10? Probaj, osjeti, doživi. Šta pričaš? Pa kaži mi šta osjećaš. Da li je to to ili nije? Od 1 do 10. Da te čuti ništa ne govori. Ko će ga znati? Možda ovo i nije loš. 9. 9, znači dobro. A znaš kako mi je smešno kad si rekao probaj osjeti doživi kojel. Ljudi, čuli ste. Dakle, ocena 9. Dejan Čupa Art. Može i 10, lepo. Ostajte zdravo, veliki pozdrav. E sad ovo, opet se neko smije. Dakle, veliki pozdrav, ostajte zdravo, zdravo. Boga mi poslovi slatkiša, pitanje je da li se može biti zdravo. Biti zdravo. Da. Gledamo pesmu Eurovizije, pa malo komentarišemo, šalimo se i to je to. Vidimo se, još jednom pozdrav, Dejan Čupa Art. Pratite, ćao. Zapratite, subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite. Da lajkujte, nemojte da šerujte. I tako dalje, bla, bla, bla. Pozdrav, Dejan Čupa Art.